I nekako se pogodilo ovoga jutra, poštovani gledalci, puna kuća gostiju i mi se poprilično raspričali, ali sada ovaj sledeći nam gost više dođe kao gost domaćin, to što ja volim da kažem u svojoj autorskoj emisiji. Dakle, Svetislav Jovanović, jedan od ljudi koji realizuju novu emisiju na televiziji Belami, romski program koji je premijerno startovao prošle nedelje, ali tako, u 21.15. Da, startovao je 28. decembra. Iskoristio bih priliku da vam čestitam novu godinu i našim gledaocima da poželim srećnu novu godinu, uspešnu u svakom pogledu. Emisija je startovala 28. u 21.15. ide nedeljom, repriza je u 15 časova. Kolažna emisija 30 minuta. Obuhvatamo sve probleme Roma u jugoistočnoj Srbiji, znači zdravstvo, školstvo, socijalnu politiku, manifestacije, znači sve. Po prvi put posle godinu dana, 10 godina je išao romski program, prestao je. Belami je video, uvideo je znači da je Romima potreba deo medijskog neba, dao nam je emisiju, za tim su im izuzetno zahvalni, jer niko nije želao da radi romski program. Mi radimo sada romski program, obuhvatamo sve, znači idemo nedeljom, 21.15, repriza ponedeljkom u 15 časova. Trenutno naša redakcija ima 3 člana, glavni odgovorni urednik, novinar vaš dugogodišnji Rade Vučković Niški, ja i Bratislav Zdravković kao novinar. Ja ću se moliti kolege samo da nam puste malo pokrivanja, dok mi pričamo pokrivanja vezana za emisiju. Htela sam da vas pitam, prosto kada pričamo, ja ne volim taj termin, ali moramo da se složimo, marginalizovane grupe. Prosto grupe na koje se obraća mnogo manje pažnje, gde jednostavno su problemi, čini se možda i veći. Koliko je zahtevno spremiti ovakvu jednu emisiju, s obzirom na to da, opet kažem, ima jako puno problema. Sami ste pomenuli neke od tema i socijalne, i zdravstvene, i školstvo, i obrazovanje. Koliko je zahtevno spremiti priču, a koliko mi kao novinari, jer prosto eto kolege smo, koliko možemo da utičemo da se stvari promene? Pa izuzetno je zahtevno, ali izuzetno je i zahvalno. Jer ovo je pravi put. Znači, bilo koji problem da imaju Romi, mogu ga rešiti ovako. Znači, u emisiju ćemo dovesti i gradske zvaničnike, kao vi malopre, koji mogu da kažu kako da se reši problem iz prve ruke. Sve manifestacije, sve što bude išlo u narednom periodu, naši Romi će, i ne Romi naravno, biti obaveštovani putem ove emisije, tako da će sve biti i medijski propraćeno, što do sada nije bio slučaj. Dešavalo se da imamo dosta manifestacija, a da se to na televiziji ne pojavi. Znači, da se desi da ta emisija, da ta manifestacija, na primjer, predstava ide, niko ne zna. Niko ne zna. Sada znaju, znači sada će znati, mi ćemo i najavljivati sve predloge, sve što bude, znači romska redakcija za radio televiziju Belami, za romsku redakciju, mi ćemo videti, izaći ćemo na teren, snimit ćemo sve probleme, sve manifestacije, tako da će sve biti medijski propraćeno. Oko 50 emisija se očekuje ove godine, svake nedelje. Prvo, dok mi pričamo, naši gledalci imaju priliku da vide pokrivanja koja su iz emisije od prošle nedelje, čini mi se. Opet, mnogo je problema. Koji su trenutno, ajde, najveći problemi u romskoj zajednici? Šta je ono na što biste vi stavili ovako akcenat? Pa ja mislim, stanovništvo, znači, kao i svuda, kriza, nezaposlenost, zatim i neobaveštenost. Znači, i tu ima dosta... Ima problema u zdravstvu, ima problema u školstvu. Mi ćemo sad u narednim emisijama, dok ne počne lepo vreme, znači dok ne počne ove manifestacije, prikazat ćemo, znači imamo i predškolski program, i školski program, imamo medijatore u zdravstvu, imamo medijatore u školama, imamo udruženje koje se bavi zaštitom žena. Znači sve ćemo prikazati, tako idu kolažne emisije, dok ne bude dan Roma, 8. april, pa zatim Đurđevdan, i onda da krenemo da pratimo sve manifestacije. I neke ovako malo vedrije teme. Da, i napolje, znači onako više teren. Sada je ovako malo zimski period, tako da ćemo propratiti u celoj, znači veoma je važno, ne samo Niš, nego znači cela jugoistočna Srbija se pokriva i to je jedinstveno, znači za sada što se radi. Dobro, meni je drago što ste, eto, prosto, što je vaša, što smo ista kuća, što je vaša redakcija deo naše kuće. I s obzirom na, eto, dugogodišnju saradnju koju, eto, i ja lično imam sa gospodinom Radetom Vučkovićima i koji je naš, opet kažem, i dugogodišnji novinar i urednik i čovjek koji je živa vatra, ja bih rekla, i mnogi mlađi mogu da nauče puno od njega, pretpostavljam da, eto, i to je slučaj i sa vama. Naravno. I neke naredne teme,
nešto čime ćete se vi baviti u narednim emisijama? Znači, sada ide večeras u 21.15, imamo dečiji romski festival, pa ćemo imati naredne dve emisije dečiji folklor i onda ćemo da krenemo da pratimo prvo iz Niša, znači udruženja, kako idu, predškolski školski program, zdravstvene medijatore, zatim krećemo celu jugoistočnu Srbiju sve do dana Roma, zatim ćemo mesec april posvetiti danu Roma, znači 8. april je svetski dan Roma, posle toga ide mesec maj Đurđevdan i onda idemo dalje. Dobro, evo ostaje mi samo da još jednom pozovem naše gledalce, dakle, nedelja 21.15. Zare priza ponedeljak u 15 časova. U romski program ili romano... Romani programi. Romani program, ja sam dobro rekao. Da, da, da. Dakle, budite uz Bela, mi naravno tu smo da se bavimo aktualnim temama i opet kažem, ovo je vrlo važna priča i vrlo važno je ako pričamo da je uloga medija da obavesti, da informiše, da ukaže na mnoge probleme, samim tim je ovo značajniji projekat jer, kako vi rekao, ste jedinstveni. Da? Jedinstveni u jugoistočnoj Srbiji, nikada se ovako nešto nije dešavalo. 21.15. nedelja, romski program, budite...